On je 2014. Tako da eto. Ajde, Karlo! Ajmo, Carlito! Ajde, Carlo! Trči! Idi, Ante! Ma da, pao. Ajmo, Fran! Još, ajmo, Ante! Mališa! Evo je Karlo! Ajde, Karlo! Ajde!
Da, ali sad ti želi možda. Nema na koju čini da se stavimo. Oni su sve to tamo da naši. Njima ne igramo sada, tamo se igra. Baš zbog toga. Komisam ide kad 27, sama nije. Nema na koju čini da se stavimo. Njima ne igramo sada, tamo se igra. Komisam ide kad 27. Ajde! Ajde!